Mokrinu je održano 21. svetsko prvenstvo u tucanju uskršnjim farbanim jajima. Lošije vreme nije sprečilo mnogobrojne učesnike i posetioce da prisustvuju ovom događaju. Ali hajde da premotamo malo film unazad, kako biste čuli kratak istorijat ove manifestacije i šta je sve potrebno uraditi jajetu da postane najtvrđe šampionsko. Sami počeci koji se vezuju za pre 21 godinu nisu istinski počeci. Sve je to počelo 20. godina prošlog veka kada je doktor Bogdan Seđakov tražio po selu koji ima najtvrđe jaje i ljudi su se tucali o Vaskrsu onako bez takmičenja između sebe za svoju dušu. Pa se eto 90. godina profesor Radovan Popov i profesor Dragoljub Badrljica dosetili da od tog naprave takmičenje onako kako sad izgleda i eto sad 21. put smo tu. Kako su Rimljani govorili da svi putevi vode u Rim, mi Mokrinčani imamo da kažemo svi putevi vode u Mokrin na taj dan. Tako da svi koji misle da imaju tvrdo jaje dolaze u Mokrin. Manifestaciju u Mokrinu posjetio je i ministar kulture Predrag Marković. Pa ja sam već 7. godina zaredom ovde privatno. Ovo je nematerijalno nasleđe koje čini naš identitet, kažem 7 godina zbog toga što onaj ko jednom dođe mora da dovodi prijatelje kod drugih prijatelja svake godine, tako da je veliko zadovoljstvo biti ovde. Pa mislim da je ovo lepa manifestacija, zato što se sreću ljudi iz radnih gradova, sela i dolaze u goste. Ne propuštam i divno mi je i nekako baš mi je toplo oko srca kad god dođem ovde. Pored Neštana, posetilaca je bilo iz raznih krajeva naše zemlje, ali i sveta. Među učesnicima smo primetili i one koji su došli iz daleke Kine. Da li misliš da ćeš pobediti? Da, pobed. Poslednjih 10 godina pobednici Mokrinske tucanjade su članovi novoosnovane Akademije za tvrda jaja. Dekan Jefta Prodanov i profesori Miodrag Prodanović, Dušan i Stefan Prodanov, kao i Živica Blažić, koriste svoje znanje i iskustvo kako bi se suprotstavili celom svetu. Nepobedivost dokazuju samo na jednom mestu, na Varoškom trgu u Mokrinu kada dođe vreme za tucanje jajima. Strpljivo čekaju okupljanje najboljih među najboljima, kada će se njih 16 preostalih u superfinalu boriti do posle pucale ljuske. Međutim, potraga za pobedničkim jajetom može nekad i da potraje. Pre ovog svetskog prvenstva koje je počelo, ajde da kažemo, pre 21 godinu, ljudi su u svom kokošincu dobirali tvrda jaja i retko koji Mokrinčanin nije imao jako jaje da iznese. Mi smo ranije uvek išli po salaševima, tražili jaje, prelazili kilometre i kilometre, udarali po 10-15 hiljada jaja u zube, ne bili našli najjače. Jaje treba tražiti što krupnije, znači da je oblo, da ne ide preterano u špic i tek onda se jaje uzima i proba u zube. I to izgleda ovako. Recept za pobedničko jaje je stara koka i mladi pevac. Da li je to opšte prihvatljiv recept, mi ne želimo da presuđujemo, već procenite sami. U narodu se kaže da stara koka znači da će biti i dobra supa. Mokrinski članovi Akademije za tvrda jaja imaju svoje tumačenje te rečenice. Mi kažemo stara koka, dobra jaja. Pre početka takmičenja žiri pregleda sva takmičarska jaja. Da ne bi bilo diskvalifikovano, jaje mora biti kokošije. Pričama ljudi iz žirija pronalazili su svakakve mućkove koje su posle diskvalifikovali. Bilo je tu morčijih, kokošijih jaja koja su bila punjena cementom, pa sve do drvenih jaja. Zbog svega toga, žiri pomno pregleda svako jaje. Tokom takmičenja jaje prolazi od kvalifikacija pa do superfinala. Pobedničko jaje koje je izdržalo celo takmičenje na kraju se ponovo proverava. Pokaže se svim prisutnim, sudije utvrde da to jaje besprekorno, da je kokošije, da je besprekorno ispravno. Jednu polovinu mora da pojede sudija, ako je u žaru pobede, on pojede zajedno s ljuskom, i pobednik budući. Ako ostanu živi, onda se tek proglašava ko je pobednik. Program 21. svetskog prvenstva u tucanju farbanim uskršnjim jajima počeo je u ranim prepodnevnim časovima kvalifikacijama juniora u amfiteatru na Varoškom trgu. Do tada je na Velikoj bini trajao kulturno-umetnički program koji je prekinut kvalifikacijama seniora. Posle kratkog predaha, žrebom je odlučeno ko će kome od finalista izaći na megdan. Juniorski pobednik postala je Kristina Andrić, a seniorski pobednik je prošlogodišnji šampion Živica Blažić. Ponovo pobednik! Pa znači mi puno, zato što retko ko je odbranio titulu. Titulu je odbranio samo Sava Terzić i ja mislim da više niko nije odbranio, nisam siguran.
tako da je lepo je ponovo pobediti. Tucanijada je uz Gusanijadu Mokrin učinila nadaleko poznatim. Zbog toga je na ulazu u ovo banatsko mesto postavljena i kamena statua uskršnjeg jajeta. Za emisiju Subotom uživo, Nemanja Grujin.